Я по так це і зараже. Мама мені дала, нема, има само ово мало. Нико нема, Боро. Прав. Мина, где си? Da ostaneš pica. Da, sad se najviše dešava i kad... Znaš... Can't believe. Sanja je jako osjetljiva. Sjećam se ko miće, možda sam 100 puta perem tanjer. Yeah.
Šta je, da malo se naboljamo. Ja ću to sam tu da. Samo ti od, pored uva ovu ranu, ali mi počeš to ti. Ovdje doći ja sam. Ati Čandra. To je to. Uljudio se. Hajde, možda kasnije, u posle. Jo, hajde više, mrzi me. Znači, stvarno me mrzi. Eći se, ja ne znam. Kako? Malo po malo. Mateja hoće gore, malo ti hoćeš, vamo malo. David hoće čitavo. Meni se nakupi, nemam volju, nemam žen. Ovo tri puta, ovo nisko, gore mi ništa ne bije. Hajde, mencer, molim ti se pomakaj. Hajde. To stvarno, mrzi me. Znam. Ne znaš, da znaš, znači ne bi to radio. Samo to tu mislim, ništa gore mi bije. Gdje je Mina? Mina? Ne, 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 to ste zaboravili. Ajde, mi stresi ovo jebo. Znaš, preparam fino se. Docerati. A to je to, neću ja ništa više da diram za Bajan. Tu ali gore trebaš. Ništa, ne. Samo ništa nije bi gore, slobodno. Ja kad ti kažem to, ja ti nema čari. Dobro, samo malo ulicu da skine. Mojić gore kad ti kažem. Pa ne mogu ostati dole, ošišeno gore da te ostavim, ja, da izgledaš ružno, ko aha. Bez prelaza. Pa me postaje jebu za kako tako izgledaš. Ne pada mi na pamet. Da si ti svaki put pošišala vrhunski. Drago mi je za tebe, meni kažem ti opet ne treba to za polja. Slušam tako Stefana i ostali, jedna mi se poseru. Jeste, zato što su oni tražili to. Pa to, ali to posle niko ne govori, nego ustanu i smiju se za stolom. Ali to je moj hljeb. Ne, stidi se, šiš. Pa nemam namjera, ali imam dalje namjeru držati salon. Samo, ali ne, stidi se, šiš. Ti sad, ako sad ne odeš u gazde... Ja sam i prije toga bila, nije to pojenta, ja volim svoj posao, nego ne volim na ovaj način. Bez uslova. Uf. E, to mi se mogu učiniti, to mi raste mnogo bolje. Ovo je ništa više ne vidiš. To je sam pravo da vidim. Znaš to što meni te sjedeš i šte, znaš? Pa se to čini. Ja? Ali oštrije su sigurno nego ova gore. To je normalno. Pa za to se i odvaje. Ali ako mi budu poslali, znaš kako imam ko... Gel. Ali to mu je ona razdalja kod pozada, to mu je cvijet. To nema ništa sa tim, to mu je cvijet, zato to tako izgleda. Ne, ravno to nego... To je njemu iste veličine, nego to mu je onaj zvrk. Okvasi vodom, pa ćete se to izjednačiti. Normalno. Ako mi stignu, ako mi budu to poslali, ja to sve izjednačim i boju kompletnu ovdje i sve ovo dogore. Znam. 5 minuta držiš. A? To je za muškarca. Znaš kako to bude? A mogu li tebi u 6:30, tebe i Davida? Znaš ne? Ne mogu više, evo gledaj, dođu vam, nabila sam žulj kada sam meni curaš išao. A mrzi me. Ali nećeš teći u 6:30. Hoću, moram Davidu s ovom obećala. Moram Davida, znači da li jednog gleda, jednostavno mrzi me, znači iznerviram se ovako i mrzi me. Ja svaki put je prevarim. Pa što sam me varao, varao sam me, kunim ti se, završim danas i Davida i predajem akaze. Ja sam se zakljela. Predajem reporterkom, ne želim da se ja raspravljam, da se na mene ode ljute što ja neću nekoga da šišam zato što nemam volju. Ne želim. Ne želim da dovim sebi ovakvu situaciju. Ako kažem, popušta mi kurac, nemam više alata, jebite se. Pa sad. Ne lakše je bilo kad su bile kod mate. Zato me ne zanima.
Nećeš da dovodim se svaki put, jer mi se naredao, ja svaki dan šišam nekog Mateja, svaki jebeni dan. Ne želi, meni pare ništa ne znači, kako ne kapirate? Ja svoju volju, svoj mir ne dam ni za kakav novac. Ja ne znam kako nikome to nije jasno. Ako su ovdje ljudi koruptni, možeš ih parama ubijediti, kupiti, mene ne možeš, jer nisam taj tip. Jednostavno, meni to ništa ne predstavlja, ne zanima me. Ja kad nemam volju, kad ne želim, ja ne želim. Ja ne znam kako to rekao, ne kapira. Ja... Ne interesuje me. Djeteta mi moga. Znači što završim danas, kunijem se u kana, predajem stvari. Ne interesuje me više. Ali to mene ne zanima. Ja mogu sutra ispast? Mogu. Ne, ja sam, mene to više ne interesuje. Ako neko nema ovdje obzira, zašto bi ga ja imala? Svaki dan mi dolazu po četvrlo troje, hajde, hajde, hajde. Ja kad kažem ne mogu sad, mrzi me, dignu noščinu, naljuti se i stresaju se na mene. Kao da sam ja ovdje zapošljena od pinka i obavezna svi ovdje da šišam. Ko ti se sad istresu? Svako mi se istresi. Kome god kažem ne mogu sada ili hajde poslije, nadrkaju mi se. Ne želim, ne želim. Ja, ovo nije moranje, ovo moja dobra volja. I to dok znači, nisu kapirali, ne interesuje me, ne želim. Znači, više me, znači svako ko mi priđe i kažeš možeš šišat, ja postajem već agresivna. Dobro, jel predaješ sigurno? Tebe ću danas ošišati, Davida. A hoćeš da me oguliš onda? Da duže izdržim? Nemam čime da te gulim, brate. Nemam čime, nemam žileta. Pitaj maturu, a koga sam šišala ono prekučer? Džedovića. Nisam ga mogla ni obrati zato što nije mogao da izdržim, zato što mi je tup nož. Ne može. Otvorit će valje frizerski salon dotad. Hoće. Ko što je Šopička mogla da ide, znači sigurno će uskoro otvoriti. To je učinjeno. Ajde se klavimo da još mjesec dana neće otvoriti. Vjeruj, da me ne zanima. A? Ne zanima me. Ja znam što večeras radi. Kad dođu po one tablete da dele, to će to. Ja odmah... Ne mogu ti ni prijatno, imam žileta, čoveče. Nemoj tako, nego odredi jedan dan, u dve nelje odredi jedan dan kad ćeš sada. Radila sam 5 puta, ne može, ne funkcioniše, ne kapiraju, ovo su životinje, nisu ljudi. Mateja, znači, ako iko pokušava na sve moguće način, ja sam. Kaži, šišam nedelj, svaki drugi nedelj. Ne, rekla sam, nedeljom samo šišam. Džaba kad idu za mnom, kad džaba gdje god odem dođu, kačeš, hoćeš li, kačeš, hoćeš. Ne želim, ne, nema više teorije, ne želim, ne želim. Pa ja onda dobrim glavu jedinu, ne šta radim, majke. Nije moj problem. Što ti meni sad praviš griznu savjest? Zašto? Ko ti pravi griznu savjest? Ja kažem, ja pričam za sebe. Šta bi radila da mene nema? Eto, pitam, šta bi radila da mene nema? Preskočio bi kapio. Ma kurac mi preskočio. Želim. Jednostavno shvatite. Ja u spoljnom svijetu, privatno nikako ne šišam. Ja imam u radnji, radno vrijeme, kad šišam. Ja kad dođem kući, znaš ti koliko meni tako prijatelji, svaki put, svakog kad dođem, ajme zvrci malo, ajme šišiti malo, ono, ne radim. Isi iz ovih razloga. A da imaš mašinicu? Jer mene pravi to agresivno. Da imaš mašinicu, bi ti bilo lakše. Sad je došao moj prag tolerancije, nisam mašinicom. Kunem ti se, da mi neko dođe, da mi dani za svako šišanje 1000 dinara, ja mu rekao, popušaj mi kurac. Eto. Do te mjere, ne interesuje me više.